Molim vas, druga Drašća. A druži inspektore, ovdje Ilija Čvorović. Ja sam vidio podstanara pre 2 sata na Dorćolu. Njih petoro, razvili su neke planove, to je bio organizovan sastanak. Molim? Pa slučajno sam tu da prolazio pa sam video. Molim vas, rekao sam vam da se smirim. Budite bez brige, druže Čvorović. Doviđenja. Jebe se njemu što ovaj stanuje u mojoj kući. Bez brige, bez brige. Smiri se, Ilija. Ovi zlikovci im vršio ispred nosa, on samo ponavlja. Bez brige, bez brige, bez brige. Slušaj ti, živeo sam kao pošten čovjek i umreću kao pošten. Treba sutra ime da mi se vuče u novinama kad se dozna da je iz ove kuće rušio državu.